kod nas. Već su izračunali da je životni vek, zahvaljujući tom zagađenju, u Boru kraći 10 godina. Šta će biti kad povećaju kapacitet topionice za 250%? 2,5 puta veći kapacitet. Da li će naš životni vek u Boru biti kraći za 25 godina? Da li mi možemo nešto da uradimo po tom pitanju? Flotaciju proširuju za 230%. Flotaciju Veliki Krivelj. Svi Borani znate kako izgledaju flotacijska jalovišta oko Bora. Već su krcata. Ako povećate još flotaciju za 250%, gde će toliko živo blato da bude? Tako smo ga zvali kad smo bili deca. Bilo je živo blato ovde u centru grada. Dokle će ovaj grad da ćuti? Dokle ćemo da se gušimo od arsena? Arsenom su davili u srednjem veku, međusobno su se trovali. Da li mi u 21. veku moramo da imamo 90 puta veću koncentraciju arsena od dozvoljene? Da li moramo da trpimo tu povećanje kapaciteta topionice? Flotacijska jalovišta će da nas uguše sa svih strana. Već su krenuli da iseljavaju okolna naselja. Ovi ljudi su videli na šta liči Krivelj, Slatina, na šta liči Oštrelj. Brestovac je na pomolu, sve živo će da nas raskopaju. Kvalitetnu rudu iz Bora izvoze naše zlato i naš bakar. Šta ćemo ostaviti budućim generacijama? Da uvozimo iz Kine naše zlato i naš bakar. Bilo koja energija da je u pitanju, uvek će kablovi biti potrebni za budućnost, za našu decu. Uvek će trebati zlato kao podloga. Naša ruda ne bi trebala da se izvozi. Država Srbija treba da vodi računa o svojim građanima, da vodi računa o količini iskopane rude. Niko u Boru nije protiv rudarstva i metalurgije, ali pomerite topionicu iz centra grada, ostavite ovaj grad da diše, sklonite ga tamo gde ruža vetrova ne utiče na naseljena mesta. To je uvek i svuda u svetu. Sve topionice su izvan grada. Sva jalovišta, sve je to izvan nekih zelenih prirodnih okruženja. Oko Bora su lepe planine i zelena prirodna bogatstva. Da li ćemo svi da postanemo jedno veliko jalovište? Što flotacijsko, što rudničko. Jedino mi sami možemo u ovoj državi da se izborimo ako država ne vodi računa o nama. Jedino mi možemo ujedinjeni neke stvari da promenimo. Bravo! Molim vas, budimo jedinstveni. Bravo! Hvala vam puno.